Ekipa Toronto Raptorsa je na kraju sezone odradila nešto jako čudno. Otpustila je Dwayna Casey-a koji svakako nije davao playoff rezultate, ali je u regularnom delu sezone bio odličan. Odlično je uklopio ovu ekipu, odlično je doveo neka pojačanja, birao na draftu i tako dalje i tako dalje. Ekipa Toronto sad ima jako dobru bazu mladih igrača, kao što ima i dobre starije igrače. Naravno, nekako najviše ću tu kriviti za neuspeh DeMara DeRozana, Kyla Laurija, koji nisu dali svoj maksimum kad je bilo najbitnije. Više DeRozan nego Lauri. I opet dešava se ta neka playoff boljka Toronto Raptorsa da protiv Lebrona ne mogu da igraju dobro. E sad, doveli su Nika Nursa, trenera sa ne baš tolikim iskustvom u NBA ligi. On je pre toga imao jako veliki broj timova, vodio ih je i kako će se snaći, pre toga radio i kao asistent, ali kako će se sada snaći u Toronto Raptorsima, veliko je pitanje. Ja bih svakako volio njih da vidim ponovo da budu onako dominantni, ali kažem, veliko je pitanje da li oni sa ovom ekipom mogu nešto da urade. Naravno, kažem, pričao sam u nekim prethodnim klipovima, najveći problem Toronto jeste ta psihička barijera. Sada nema Lebrona, sada mogu nešto da urade, ja se nadam, ali vidjet ćemo šta će biti. Druga meni mnogo zanimljivija ekipa jeste Boston, ekipa Boston Celticsa koja je zadržala taj neki, tu neku osnovu tima. Spominje se da mogu dođu neki novi igrači, kažu da su zainteresovani navodno za Kawhi Leonarda, da su tražili Kawhi Leonarda i da je San Antonio za uzvrat želeo Kyrie Irvinga i pika iz prve runde. Ne bih da sam na mestu Breda Stevensa, da sam na mestu GM-a Boston Celticsa, ne bih nikako to prihvatio, s obzirom da je Irving jedan od onih igrača koji su potpuno nezaustavljivi kada krene nešto da radi, on je njegov dribling, prodori, polaganje i sve ostalo. Takvog igrača morate imati u timu da biste napadali titulu. Znači, kao što je, ne znam, Dallas imao Novickog one godine, čovjek koji je nezaustavljiv kada radi onaj svoj fadeaway, kao što je Miami imao Lebrona, Cleveland imao Lebrona, San Antonio je imao, do duše, celu ekipu, oni su više imali timsku košarku, kao što Golden State ima Kevina Duranta, Stefa Curry-a pre toga. Stvarno, kažem, morate imati jednog nezaustavljivog igrača koji ima sigurne poene u rukama, koji igra dobro u neizvesnim završnicama da biste osvojili tu neku titulu i pravog lidera ekipe pre svega. Gordon Hayward se oporavio, kaže da ima ono, skočeni zglob kao svaki drugi, kao da je normalan. Ne vidi sa te strane neki problem. E sad, kad bi Kawhi došao, tu bi najverovatnije Tatum ispao iz rotacije, ispao iz tih nekih startnih pet, što se meni lično ne sviđa. Takođe, spominje se i Butler da želi da se upari sa Kyrie Irvingom. Ni to mi se lično ne sviđa, zato što bi opet ispao Tatum iz te rotacije, a Tatum se pokazao da zaista zaslužuje to mesto. Još jedna stvar koja je veliki problem za Boston jeste što Marcus Smart trenutno slobodan agent, ukoliko se desi da bude zainteresovana neka ekipa, recimo meni bi se svidelo da ode u Phoenix Suns, jer Phoenix Suns ima Farian playmaker, ili Orlando Magic, tamo bi isto lepo mogao da se uklopi. I ako se desi da on ode u neko od tih ekipa, to je jako veliki gubitak za Boston, jer Marcus Smart je još jedan igrač kao što je Draymond Green, i tako igrač kada izgubite, gubite ono bukvalno pola ekipe u odbrani pre svega, a onda u napadu neko ko može stalno da vas bodri, da vam čuva leđa jednostavno. Philadelphia nije ništa uradila, bukvalno ništa nisu uradili za sad u prelaznom roku. Nisam vidio ni jedan dobar potez, sem što su zadržali JJ Redicka, čini mi se. Doveli su neke mlade igrače, Sextona su doveli sa drafta, mislim da je bio 16. pik. Tako da ništa konkretno još nisam video sa njihove strane. Da li će oni u ovom prelaznom roku uspeti nekog da dovedu, nekog igrača koji će ih zaista učiniti boljim, zaista ne znam, ali ovo je za sad onako zaista problematično. Jer nema napretka u dovođenju igrača, njima je svakako falio neki igrač. Jedino što mogu od njih da očekujem jeste napredak samih igrača koji su trenutno u ekipi. Covington, Simmons, Fultz i Embiid. Oni kada budu napredovali, ok, to je neka dobra petorka. Kada to dodate Redicka, ako budu igrali dobro naredne sezone, to će biti odlično. Ne znam, recimo sad, šta mi se tu recimo ne sviđa? Odbrana sama,
Covington je dosta dobar defanzivac, Embiid je sasvim solidan defanzivac, da ne kažem dobar. Simons je tu problem, Fultz je problem. Fultz naravno nije igrao prošle sezone, vidjet ćemo kako će se naći u novoj. Simons zaista ima problem u odbrani i to mora da rešava, dok JJ Redick je naravno velika rupa defanzivna. E sad vidjet ćemo kako će oni to uspevati da pokrivaju, ali prošle sezone su se i u napadu mnogo oslanjali samo na JJ Redicka, Bellinellija, koji su šutirali za 3 poena. I nekako kada bi kretali napad, otprilike defanzivci bi mogli da pročitaju šta su ovi namerili da urade. Ako krenu JJ Redick i Bellinelli da trče, a Simons samo da stoji u mestu, definitivno zna se. Ili JJ Redick ili Bellinelli će završavati te napad i onda je defanziva mogla da se postavlja po svemu tome. Ili u drugoj situaciji bi najverovatnije Simons igrao pik ili dodelio nekome loptu pa se kretao od lopte. Tako da otprilike bili su dosta predvidivi. Da li će to popraviti naredne sezone, opet vidjet ćemo. Nezanimljiva priča mi je što se tiče Clevelanda, žele da se odreknu Kevina Lava i mislim da je neki njihov cilj da jure, da tenkuju ove sezone, da jure pika na draftu. Ako budu želeli da ponove nekako istoriju na neki način, mislim da će juriti Ziona Williamsona, jer onako, kako neki kažu, dosta podsjeća na LeBrona Jamesa, nema baš najbolji šut, ali je nevjerovatno dobar atleta, vidi igru, lepo se kreće, nezaustavljiv je u prodoru i tako dalje i tako dalje, dosta je čak i bolji defanzivac nego što je LeBron James, igra tu neku sličnu poziciju, tako da mislim da će njega juriti i to bi zaista bilo zanimljivo vidjeti. Indiana, ne bih mogao da kažem ni da će biti bolji ni lošiji naredne sezone, izgubili su dosta bitnog igrača, izgubili su Lensa Stevensona i to je ono kao što je Marko Smart u Bostonu, Draymond Green u ovam u Golden State Warriorsima, to je otprilike bio i Lens Stevenson u Pacersima, tako da što se njih tiče ne očekujem ništa specijalno, očekujem neki možda playoff i otprilike to je to. Miami, jako teška priča sa Miami-em. Oni su, imaju problem što imaju dalje taj ugovor od 25 miliona Chrisa Boscha, njega ne mogu da se reše jer jednostavno problem je, da li ste čovjeku, razboleo se i to ne možete da utičete na to, desilo se šta da se radi, 25 miliona mu sad isplaćuju ovu godinu, čini mi se još narednu. Spolstra pokušava da uradi s ovim timom šta god može, ali Ellington je recimo slobodan igrač, Ellington koji je davao određeni broj poena prošle sezone. Kelly Olynyk je na neki način lider ove ekipe, kao što je i Goran Dragić. Tako da ta neka baza je solidna, ali neki igrači od kojih se dosta više očekivalo, poput Tylera Johnsona ili Hasana Whiteside, Whiteside koji se pokazao kao ne baš toliko, pa neću reći dobar čovjek, ali ne baš kao dobar profesionalac, ne želi da dodaje lopte, igra sve sam, kada dobije loptu, bukvalno samo hoće da ide na koš i nije se pokazao da je zaslužio ugovor. Također, Spoelstra je zbog svega toga naravno na njega sve manje računa, postoji mogućnost stavljanja na trade listu, postoji mogućnost da će otići iz Miami, a ako ode to je zaista olakšanje za njih na neki način, jer bi Adebayo u toj situaciji dobio dosta veću minutažu, mogli bi da oslobode malo mesto u salary capu i kažem, to bi sa te strane bilo dosta dobro za njih. Milwaukee je napravio sjajan posao od prošle sezone, otpustili su, ajde što su otpustili Jasona Kidda koji im je bukvalno podario sve što trenutno imaju i to mi se lično ne sviđa, zašto su mu bukvalno na neki način zaboli nož u leđa, ali doveli su novog trenera koji se pokazao kao jako solidan, onako da kažemo, taktičar i doveli su dosta igrača koji mogu da budu pretnja sa linije za 3 poena. Ne sviđa mi se što su bukvalno dovodili samo trojkaše, to je nešto što mi se ne sviđa. Izgubili su fizionomiju tima, čak postoji mogućnost da Jabari Parker ode iz ove ekipe, što je opet jedna jako, jako loša stvar, ali doveli su samo trojkaše, neki koji ne mogu da igraju dobru odbranu, koji ne mogu u napadu da razigravaju nešto specijalno, poput Brandona Jenninga, i da on je jako solidan trojkaš. Doveli su Donte DiVincenza sa drafta, još par igrača tu koji će se lepo pokazati i promeniti, kažem, fizionomiju igre Bucksa. Šta mislim po time? Oni su prošlih sezona imali problem što je bukvalno sve završavalo ili prodorom
pa polaganjem, možda neka polu distanca ili pick and rollom. Nisu imali mnogo šutera za 3 poena, nisu mogli da naprave dodatnu pretnju i onda su svi mogli da ih čuvaju tako što napune bukvalno reket. Tu je naravno i Janis Adetokumpo izgubio mnogo nekih duela, mnogo puta i grešio i nije mogao čak i Greek Freak da završava neke situacije. Drugi igrači onako podređeni su njemu, znaju da je on lider te ekipe, što je dobro, ali nisu mu dovoljno pomogli da bi napravili neki konkretan rezultat. Washington Wizards, ovo je mnogo lepa priča što se tiče Washington Wizardsa, mnogo mi se sviđaju, naredne godine će biti jako, jako zanimljivo gledati ih, kao ovo što je bilo i prethodnih godina. John Wall, najbolji pick and roll playmaker, po mom mišljenju, uz Chrisa Paula, naravno, ne želim njega da zaboravim. Bradley Beal na 2, Otto Porter na 3, na 5, koliko sam mogao da vidim, čini mi se su doveli Dwighta Howarda, mada to nije još uvijek onako sigurno, s obzirom da Howard mora da otkupi ugovor Brooklyn Netsa, pošto je bio tradovan. Tako da, jako dobra ekipa se tamo pravi, otarasili su se Gortata, otarasili su se još nekih igrača koji su bili malo problematični. Sada tu su doveli i Austina Riversa koji sa klupe možda bude jako dobar šesti igrač, neki scorer, neki igrač koji može da odigra solidnu odbranu. Nema više pritisak toga što igra kod oca, naravno neće se igre ni postavljati prema njemu kao što je bilo ovamo, ali nalazit će svoje poene, imaće sigurne poene u rukama kao što imaju i u Clippersima. Detroit, preskočit ću njih, jednostavno radi jako čudan posao i meni se to ne sviđa. Ok, doveli su Griffina, to je jedan dobar igrač, šta će naredne godine raditi, mislim da će opet biti borba za playoff, ali ne želim o njima da pričam, ne želim da ih komentarišem. Charlotte isto, Kemba Walker jako nezadovoljan, čini mi se da će i otići. New York Knicksi imaju problema sa Porzingisom, izgleda se on neće vratiti još jednu godinu, jedan dobar deo godine, kad se bude vratio neće to biti baš najbolje, i dalje nemaju ekipu koja bi mogla da parira u play-offu i dalje još jedna od onih najprecenjenijih franšiza u NBA ligi. Ja mislim da je čak i najskuplja franšiza, s obzirom da imaju, ono, žive u gradu, to jest imaju sedište u gradu mediju, u New Yorku, i to je jedini razlog bukvalno zašto su najskuplji, sve ostalo je bez veze, nemaju nikakvu specijalnu istoriju. Imaju dobre igrače koji su prolazili kroz ekipu, ali ništa više od toga. Brooklyn Netsi, Kenny Atkinson ih vodi, meni se lično sviđa ova ekipa, od dolaska Kenny Atkinsona su uspeli da odrade jedan dobar posao, da konačno njihova igra ima smisla. E sad, ruski vlasnik se pokazao u nekoliko navrata kao neko ko je zainteresovan da vodi ovu ekipu, da bude vlasnik ove ekipe. Naravno, bilo je nekih informacija da želi da proda Brooklyn Netse, ali dešavalo se da ode na, ne znam, trening Brooklina, gde sa igračima onako radi neke vežbe, gde bukvalno on bolje radi od njih vežbe. Sada, pitanje je kako igrači shvataju Brooklyn. Jako je bitno da oni imaju u ekipi neke igrače koji će biti zahvalni što su uopšte u NBA ligi i da oko njih grade tu neku ekipu, da grade tu neku timsku igru, da naprave timski duh i da počnu da privlače te neke zvezde lige. Vidjet ćemo naravno njihovu sezonu, ali se meni lično sviđa i mnogo mi je lepo da ih gledam, zato što stvarno imaju fluidnu igru, stvarno imaju, igraju lepu košarku, opet su tankovali, opet se nisu trudili da postignu neki rezultat. Nažalost, to tankovanje dovelo ih je do četvrtog mesta od pozadi na istoku, tako da nisu baš ni uspeli toliko u tome. Ali Jeremy Lin, Spencer Dinwiddie i mnogi drugi, aj sad da ne trošim vreme na to, mnogi drugi igrači pokazali su se dobro, igraju stvarno kao tim i uživanje, kažem, gledati ih. Chicago Bullsi, Fred Hojberg, svestan je da je došao tu bukvalno da tankuje, početak njegove karijere definitivno nije baš najbolji, ali imaju neku zanimljivu osnovu, sad im je do duše Zach LaVine otišao, draftovali su neke igrače u prethodnim godinama, i pokušavaju taj neki rebuilding, vidjet ćemo šta će oni uraditi, ali ne treba trošiti vreme naravno na njih. Orlando, spomenut ću ajde još Atlantu, samo da kažem pre Orlanda, Atlanta sa Trae Young se pokazao dosta loše sada u letnjoj ligi, naravno to nije nikakav
pokazatelj za bilo šta, ali loše je i šutirao i ono što se najviše od njega traži, loše je razigravao sa igrače i zaista ne znam šta će sa njim uraditi. I opet, čini mi se da su uradili dosta, dosta loš posao. Ali opet, ono što su me mnogi pitali, zašto je Atlanta uopšte draftovala Trae Younga, odnosno zašto je tradeovala Dončića za bukvalno Trae Younga. Mislim da su to uradili čisto da bi nekako dovukli pažnju medija u svoju ekipu. Trae Young je neko koga prati pažnje medija, koji će sigurno, ono, novi Steph Curry, kako ga sve zovu, i sigurno će privući pažnju i gledalaca i navijača mnogih ekipa u NBA ligi da gledaju njihove utakmice, i to će sa finansijske strane biti dobro. Ali sem te finansijske strane ne vidim ništa specijalno što se tiče taktičke i igračke strane. Bolje su doveli Dončića, možda bi imali manje medija, ali bi sigurno kroz par godina napravili mnogo bolji rezultat. Tako da ne sviđa mi se što su radili. E, da pređemo na Orlando. Doveli su na početku nove sezone novog trenera, Steve Clifford, neko ko je dosta iskusan u NBA ligi i sigurno ima ambiciju da radi sjajno sa Orlandom. Imaju odličnu osnovu, imaju odličnu mladu ekipu na poziciji, krenut ću od pozicije 5 Bamba, na 4 Aaron Gordon, na 3 Terence Ross, i dalje ne mogu da verujem da je čovjek ubacio 50 i čini mi se jedan poen na jednoj utakmici, ono, jednom u nikad, bukvalno na taj fazu. Na dvojici imaju Ivana Fournier, Aaron Aflalo, čini mi se da je free agent, moguće da će ostati, ali njima fali jedan playmaker da kompletira ovu ekipu, da spoji sve redove, i trebaju da se bore za Markusa Smarta, jer bi njima takav playmaker izuzetno puno značio. Sa Steve'om Cliffordom, sa jednom pristojnom klupom, mislim da oni mogu dosta da urade naredne godine, da budu to neko iznenađenje. Mislim da je njima dosta tankovanja, šta više rade. Takođe, vlasnik ove ekipe je rekao da će oni do 2030. godine sigurno uzeti NBA titulu, tako da definitivno imaju te neke tu neku ambiciju da napadaju nešto. Da li će to biti u narednih 5 godina, čisto sumnjam, zbog Golden State-a, zbog sad Los Angelesa, zbog Boston Celtics-a i tako dalje i tako dalje. Ali definitivno da tu titulu napadaju i da će u narednih, kažem, ajde kažem 10-12 godina biti dosta zanimljivije gledati ih. Do sada tankovanje, neke čudne odluke gde su ono, bukvalno pustili Dwighta Howarda ni za što, nisu hteli mu daju max ugovor, isto, odnosno i da, i za Shaquille O'Neala, i baš dosta nekih čudnih odluka u njihovoj istoriji koja nije toliko duga na kraju krajeva, ali valjda će to te greške ispraviti u narednom periodu. I meni su lično zanimljivi ovako, uvijek znaju da draftuju dobrog centra, da evo sad i Bamba ponovo, nadam se neće napraviti istu grešku sa njim. Aaron Gordon je ostao čovjek koji iz godine u godinu ima neverovatan napredak. On je u prvoj godini postizao oko 5 poena, sada postiže oko 18 i stvarno ima neverovatan napredak. Naredne sezone očekujem da bude lider te ekipe, da možda uzme loptu malo više da razigrava, što naravno nije karakteristično za njega, ali možda da proba da krene u tom smeru, pa vidjet ćemo šta će sa njim biti. Kažem, dosta zanimljiva ekipa i vredi ih ispratiti. Dosta dugačak klip, očekivao sam da ću dosta kraće pričati, ali morao sam da spomenem po nešto o svakoj ekipi. Zapad će biti zanimljiv, neće toliko biti zanimljiv zato što ne možemo izdvojimo ni jednog konkretnog favorita. Nema ni jedne ekipe za koju možemo da kažemo da će sigurno moći da se bori sa bilo kojom ekipom sa zapada. Eventualno Boston Celticsi, koji će najverovatnije biti u finale, ne vidim ko može odavde da im parira. Tako da, može neko da dođe neko iznenađenje iz senke, može tu Washington nešto uradi, Milwaukee da iznenadi, ne znam sad, Toronto, zašto da ne, bilo bi jako zanimljivo. Eventualno Orlando da zagorča život svima, jer sa Bambom, koji je ono bukvalno otkrovenje NBA lige na neki način, to jest može da bude otkrovenje lige, jer može da šutne i za 3 poena, jako je dominantan u reketu, nevjerovatan raspon ruku, Aaron Gordon i tako dalje i tako dalje. Mislim da sa te strane može da bude dosta iznenađenje, da će biti dosta zanimljivije pratiti istok, gde imamo dosta više ekipa koje su slično kvaliteta. E sad vidjet ćemo kako će to delovati, naravno, u toku sezone. To je to što se tiče klipa, pišite dole u komentarima svoje mišljenje, ne zaboravite ostavite like, da šerujete klip, da se subscribeujete na kanal, pa do narednog puta, pozdrav vas, pa vi.
Goodbye.